šta predstavljaju braće Burazi? U stvari, to smo brat moj i ja, ali ako nas pitaš sad koliko identiteta, ako se bavimo i ovim i onim, možda i puno, ali u suštini, čime god da se bavimo, mislim da ostajemo ono, prizemni i ono što stvarno jesmo. Da li je to DJing, da li je dizajn, da li šta god već i čime se bavimo. Muzika je jedan veliki inspirator za vaš rad. Kakav je to zapravo odnos? Muzika, pa muziku, ne mogu da kažem da se mi bavimo muzikom, ali recimo ložimo se na nju možda i duže nego što, u stvari još pre nego što smo se opredelili da se bavimo dizajnom, što je došlo negde možda u srednjoj školi, zajedno sa grafitima. A, pa iz tog razloga nam je muzika možda i onako starija, stariji posao nego dizajn, prosto kupovali smo diskove i ploče i pravili kolekciju još od osnovne škole obojice. Ali da li dizajneri mogu danas u Srbiji da se specijalizuju za jednu vrstu dizajna, kao u Engleskoj, na primjer? Teško, jer u Engleskoj postoje ljudi koji se bave, na primjer, samo dizajnom muzičkih izdanja ili samo dizajnom, samo ilustracijama i samo artom, prosto, i kao angažovani su zbog toga, zato što onako posjeduju određeni stil i identitet. Mi bismo u suštini voljeli da ljudi znaju, da prepoznaju taj neki naš, neki naš senzibilitet i da nas zbog toga zovu, zato što bi hteli da to primene na svoj proizvod, reklamu, šta god već. Šta je smetnja u tome? Ne znam, pričao sam sa ljudima napolju koji se bave takvim stvarima. Sad, da ne bude da se pozivamo stalno na našu zemlju i kao Srbija nam je kriva za ovo, Srbija nam je kriva za ono, ali mislim da postoje razlike u tim socijalnim statusima i kako dolaziš do sredstava da svakog prvog platiš račune i tako dalje. Pored muzike postoje očigledno još neki okidač za inspiraciju, koji je to? Da, muzika nam je broj jedan stvarno i obojice se ložimo na sve što je poteklo iz sola i sve što je poteklo iz crnačke muzike 70-ih. Da li je to konkretna ta muzika ili nešto danas što ima jako veze s tim, tako da taj neki možda i retro, ne volim da upotrebljavam taj izraz, ali ne postoji adekvatniji, nisam ga još našao, se provlači kroz ceo naš stil, a inspiracija je, opet se vraćam na kliše, ali svuda oko nas, da li je to... Evo, na primjer, sad smo obojice počeli da igramo basket i vraćamo se na te neke korene na koje smo se ložili tamo sredinom 90-ih. Kao, recimo da mi je sad najveća inspiracija finale NBA 95. New York Knicks, Houston Rockets. Mislim, možda glupo zvuči, ali bukvalno je tako. Kako prilazite dizajnu kao formu? Zavisi sve od posla do posla, jer, nažalost, ne inspiriše nas svaki posao na isti način, ali šta god da radimo, gledamo da napravimo neku studiju i da pre nego što sednemo za kompjuter ili mi dalje dosta crtamo. U stvari, ja dosta toga već skiciram na papiru pre nego što se bacim na posao, pogotovo za logotipe ili za neke tipografije, šta već. Sve zavisi od toga, znaš, od toga što sam rekao na početku, zavisi od posla do posla. Prosto, nikad nije isto. Dečko car, krenuo je kao šta? Dečko car je krenuo kao serija majici za bend Red Zmaja, odnosno članove današnjeg Beogradskog sindikata, gde su nas zvali, to je bilo 2000-te, da im uradimo logotip i kao neki dizajn za majice, jer smo se mi tad bavili grafitima i mnogo smo bili poznati po tome nego što smo se bavili ovim čime se danas bavimo i tad nismo ni imali kompjutere, nego smo rukom crtali logotip i radili ta rešenja za majice i to se sa Đoletom i sa Škabom je to krenulo u te neki kao ajde da napravimo neki brend koji će biti po uzoru na te skate marke inostrane i šta već, jer to tad toga još nije bilo kod nas, nije bilo Zare, nije bilo Madnessa, nije bilo majci gde možete kupite, prostora gde možete kupite bilo kakvu majicu i to se da danas razvilo u nešto što je onako kako bismo mi hteli da jedan dizajnerski proizvod izgleda od početka do kraja. To je da li majica od ovakvog pamuka onakvog, da li etiketa ovdje ili tamo, kutija, spoljna etiketa itd. Gde je sada i kuda ide? Pa mislim da smo sa ovom posljednjom kolekcijom došli do nečega što smo tada hteli da postignemo i ovo je stvarno sad najveći korak koji smo uradili po pitanju tih majici.
po pitanju broja ono, printova, po ono, pitanju kvaliteta majice i tako dalje. A dalje šta ćemo da radimo, to ćemo da vidimo. To je sad već na sigurnim nogama. Da li taj dečko car ima neki identitet? Ko je taj dečko car? Dečko car je identitet, mislim svako ko se dobro pronađe u tome je dobro došao. Mi to gledamo da držimo u nekim zatvorenim krugovima sa malim ovim tiražima prosto da bi održali neku vrednost toga. Ne želimo uopšte da pravimo neku mas produkciju jer i nama to je jako dobar ventil. Baš zbog toga što sam rekao, to je dizajn proizvod kako mi mislimo da treba da izgleda. Jer obično si zbog drugih stvari koje radiš za ovog ili za onog sputan nečijim željama, prohtevima, produkcijskim poteškoćama, finansijskim budžetima i tako dalje. Koliko Dečko car dolazi iz Beograda, ne? Dečko car je definitivno stvari iz Beograda i tako i treba da ostane. Koliko god mi bili razočarani možda i u grad i ljude u gradu i u zemlji, uopšte trudimo se da održimo taj neki duh zbog čega u stvari volim ovaj grad. Kakav je doživlje tvoj necin Beograda uopšte? To je generalno, kažem, dosta smo onako razočarani jer nešto sve više nekih sve više moći u rukama džibera kojih je, nemam drugi izraz, moram da budem malo i vulgaran, koji bukvalno kojih ima na svakom ćošku. Tako da nije nam više isto zadovoljstvo prošetati gradom danas kao što je bilo pre, na primjer, 5-6 godina. Ne znam u čemu je problem, ali eto. Ali opet postoje neka mesta na kojima se održava taj neki, ne znam, mislim da to ide ciklično, da je sad ovako pa da će se u nekom trenutku opet to povući i tako dalje. Dosta ste u kontaktu sa ljudima iz inostranstva. Dečko car, braće Burazeri, muzika, kako teče ta razmena ideje? Nama dosta smo, što se muzike tiče, dosta smo onako dobili od tog, od DJ-inga i od svega ono što smo htjeli. To je da smo se i upoznali i radili sa nekim ljudima čije ploče kupujemo, čiji smo ploče kupovali i koje, eto, prosto smo htjeli da upoznamo. Njima smo podelili majice i sad oni opet znaju za nas, znaju da ovdje postoji neko ko se bavi nečim što je dobro. Tako da, šta znam, uvek ta razmjena ideja, energije, inspiracije, postoji i uvijek je dobro došla. Mi često i putujemo bojce do Londona jer nekako nam je on, za sad, ovo što smo proputovali i vidjeli uvijek. Najveća inspiracija nam dolazi dan. I stilski i uopšte sam taj neki duh koji je tamo prevladao.